U susret prazniku posvećenom srpskom prosvetitelju i arhijepiskopu Svetom Savi, Udruženje srpsko-ruskog prijateljstva u Šidu priredilo je izložbu slika Tatjane Majevske, umetnice iz Moskve koja već 3 godine živi i stvara u Beogradu. Život u Srbiji je oduševio i očarao, te je tako inspiraciju pronašla u gradovima koje je posetila. Srdačnost ljudi, bogatstvo kulture i prijatne iskustva toplim i bogatim koloritom prenela je na platno. Tatjana Majevska je iz opravdanih razloga izostala sa otvaranja izložbe, a o stvaralaštvu ove ruske slikarke po pozivu ekonomiste programera govorio je njen suprug Mihajl Krasnošekov, koji je kroz svoju službu u Ujedinjenim nacijama u Srbiji prisutan više od 20 godina. Ima razlika između prirode Rusije i Srbije. Srbije su to jug i boje ovde su upečetljivi i jarči i to je ovaj boj. I zato njeni platno i dišet ovom, to jest ima ovde energije koje su, verovatno, su nedostale ni u Moskvi. Vi znaете, она не аматерский слікар, то есть она не имеет профессионального образования, а лишь слікала целый живот и училась, как была у детства, recimo. А бавится активно, может быть, за них 3-4 года, и ба что почала у Сербии. Так что она вельми благодарна Сербии за то, что ова инспирация дошла баш овде. Na otvaranju izložbe u ime organizatora prisutnima se obratio Branislav Mauković, član Udruženja srpsko-ruskog prijateljstva. Tom prilikom uručio je poklon za autorku izložbe, kopiju palete Save Šumanovića. Kao što vidite da su dosta posetilaca i bez ovoga, odnosno i sa ovim što je veliki problem korona, došli su da obiđu, da vide stvarno jako lepe radove koji nam baš puno su na srcu za prirasi, da kažem. Izložba će biti otvorena do 4. februara, znači 2022. godine, i pozivam sve građane koji žele da dođu, da vide ovo, neka dođu, znači svaki dan će biti otvoreno, pa izvolite. Izložbu čini 30 radova, najviše pejzaža, 10 portreta kao i ilustracije za dečije knjige, tako da smo sigurni da će u ovim umetničkim radovima jednako uživati pripadnici starije i mlađe generacije.